Može malo nježnije. I šta, vi tako sjedite i ne radite ništa, jel? Pa pričamo i tako, zezamo se. Zezajte se. Mm. Digni ruku gore. Ja mi pokazujem nešto na kompjuter i... Znaš kak' ja malo. Šta na kompjuter? Popravi si laptop, a? Pa ovo, malo smo pošuljili tvoj. Moj! Zašto si tako grub, Željko? Zašto? Ja ti ovo moram reći. Pa si ti ljuti koliko hoćeš. Jako si se promijenio od malena, znaš? Kako ti znaš kako sam ja? Jeste vi to meni pretljali po stvarima? A nismo pretljali, više smo naletili, bilo u folderu. Željko? Čini priznati, makar mi nije to lako. Ja uzimam srce za vodiča, ne pitaj, znam, Milena, da smo srodna bića. To ljubav je što se rijetko viđa i to je naša priča. Zašto mi diraš stvari? Ne, oprosti, nisam htjela. Samo slučajno sam našla. Ne, nemoj molite, samo nemoj kompjuter gasit. Ne, hoću! Nemoj molite se, nemoj ide ugasit, nemoj kompjuter se. Ne, evo ga. Šta je ovo bilo? Željko, šta je ovo? Gdje je Željko? Je vama nestalo struje na sekundu? On je tebe ostavio da se smrzavaš. Ja hoću dobiti po guzici kad ga vidim. Ajde, ustani. Ma dobro, ostavite tu ručnik i ja ću sam. Veljkić, nemoj me zezat sad još i ti, ajde, ljuta sam ko pas, ajde, ustani, ajde. Mislim da te više neću zvat, Veljkić. Dobro. Moje život.